prelepa zdrava salata za one koji nisu probali. Znači kupus i šargarepa. Ovdje ima dvije šargarepe i od male glavice kupusa nešto kao četvrtina, ne znam, nije ni četvrtina, manje od četvrtina. Ako napravite više, ovo slobodno možete da stavite u jednu teglu, onako nezačinjeno. Jedan deo začinite sebi za salatu, a drugi deo stavite u teglu, pa u frižider i sutra samo začinite ove uz nešto drugo što jedete. Znači, evo sad ću ja to da ove sameljem, pa ćete vidjeti kako izgleda. Ok, ja obožavam ovog secka. Meni je to kao nešto super. I za one koji se pitaju zašto snimam jednom rukom, što nemam u kuhinji držač za mobilni telefon ili za kameru, i to uopšte nije bitno da li ja snimam jednom rukom ili za ruke. Znači, sad ćete vidjeti kako će to da izgleda. Skano. I sad ovdje, pošto sam ja sama, ovdje ima dosta ove, tako da ću ja ove da ostavim pola za sutra ili neki drugi dan. U principu može da traje tako nezačinjeno jedno, pa ne znam, dva dana, tri maksimum. Zavisi kako ga zatvorite. Ako dobro zatvorite, da nema dodir s vazduhom, onda može traje duže. I ne morate svaki dan da seckate. Eto, super. To sam htjela da vam pokažem. Probajte, mnogo je lepa salata. U ovo možete dodati, ove, recimo ja meljem, sad ću da li imam sam lovena da vam pokažem. Ja sameljem orahe i lešnike i bademe i tako sve te neka semena. Ovdje ima malo, ću da vam pokažem. Stavim ovako u jednu teglu i onda to dodam u ovu salatu, znači prelepo je, prelepo. Probajte slobodno, izgleda zdravo i lepo. I možda jedete samo ovo, ne treba vam ništa drugo, samo ovu salatu. Ok, to je to, kratak jedan video da vam pokažem ovu salatu koju jako volim. Ćao! Evo, nešto sam zaboravila da vam kažem šta možete da uradite sa ovom smesom. Evo, sad odvajam ovdje šta ću, koliko ću napraviti salate, a koliko ću da ostavim. Ja to ostavim u ovome, ali naravno obavezno celofan ili kesa preko, jer će da ove plastične kutije ne dihtuju baš najbolje. Ele, ono što sam zaboravila da vam kažem, ovu mešavinu možete da dodate u svaku supu, čorbu. Znači, ako vas mrzi da pravite salatu, vi ovo dodate u neku čorbu koju ste napravili i super, znači zdravo, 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 sve je zdravo. Mislim, ne zdravo doviđenje, nego zdrava hrana. Znači, u što god. Ako ste skuvali pirinač, ja zaboravila sam, imam skuvan pirinač. Ako ste skuvali pirinač isto, mislim, možete da dodate 2-3 kašike, ne morate praviti salatu, znači samo ovako. Ali, u principu je bolje kad se napravi salata, zato što ipak u salatu dodajete sirće i onda to malo ima drugačiji efekat na stomak i sirće je dobro. Kao i sve. Ajde, ćao!